frižderu nema ništa, druže. Znači mi možemo da vas uslužimo, možemo da persiramo i da... Ti zvala i majku da ju pomogne, ja ne znam šta žena sprema. Stojalo, druže, već jedno par godina. Jaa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 
Prostoji, brate. Su, ti si bio jako neljubazan, za isteko ti rok trajanja. Isteko je rok, je moguće. Hello ljudi i dobrodošli svi u moj najnoviji video na kanalu. Ovo je drugi deo videa koji sam snimala pre godinu dana, a u pitanju je video u kojem dolazim nenajavljena kod mojih prijatelja influencera. Nenajavljena u smislu, ne govorim im da dolazim na ručak ili večeru, već želim da vidim šta oni to imaju u svom frižideru, da li imaju neku hranu, da ocenim kakvi su to domaćini kada ja dođem kod njih. Tako da, prva osoba za danas kod koje idem je moja draga drugarica A pošto Ana trenutno nije tu, bavi se Vajnhalom, Cale mi sada snima, tako da će on onako usputno možda dati po koju ocenu, tako da. Tako je, naravno, komentari su jako bitni. Tako je, tako da idemo odmah kod druže. Tako da idemo sada da ručkamo nešto malo, nije što mi za večer, idemo na neku užinu. Nije da nije voleo me, nije da nije... Oba, dobar dan! Kako si, Ružo? Je li tu Marko odmah to da pitao? Nije, Marko slakoći. Ja moram da kažem da kada sam pitala Ružo da dođem kod nje, ja sam mislila sad će da kaže dođi kod mene i Marka, ali Ružo se vratila u kraj, što se to dešava, sve u redu vezi. Sve u redu, ali Italija imamo neke sastanke, ja budu da se vratim malo, da posjetim na drugu sebe. Sjetila se kraja tu. Ali u trećem delu hoću da idem kod Marka obavezno, je li dogovoreno to? Znači, viži Marko... treći deo. Naravno. Bravo, znači baraš. Ja da čekam, Cale, ti si prošao, budu bio pobjednik, vidjet ćemo da se... Naravno. Jel ti još jedno šestim? Ne. E pa ovako. Svi su bili šokirani, ja sam bila šokirana. Ovo epizode serum, nešto da moram razumjeti. E pa ovako, ja sam došla kod tebe nenajavljena, da bi ti mene poslužila, da vidim što ti imaš od hrane u kući, kakav si domaćin, pa da vidimo u prošlom videu, kad sam snimala pre godinu dana, možda ti to ni ne znaš, Cale je pobedio, čovjek šta je svima u kući od hrane, kako me poslužio, 10. Ispostavilo se da mi nije, znači da ono mi nije bilo dobro, pa sam onda morala da imam takvu hranu koju navolim. A ti imaš li ti nešto? Snaći ćemo se. Ljudi, ja samo da kažem, znači bukvalno prošlo je koliko već sedimo ovdje sami, ona je u kuhinji, sad je zvala i majku da ju pomogne, ja ne znam šta žena sprema, znači, pritom ona je velja, ne kapira da je poenta... A šta bi bilo da smo se najavili? Da, šta bi bilo da smo se najavili? Jel ona god da sprema pečenog vola, šta se dešava više? Ona je možda ovo preozbiljno shvatila, pa ja sam rekla... Nas su sad svi počeli ozbiljno da shvatili. Ja si primetio kad je hrana u pitanju, kad je hrana u pitanju, sad se svi truze. Sad im na kuće idemo, ajde što idemo po restoranima pa se bude sad po kućama strah i trepet. Znači bukvalno sam u fazonu, Ružo, dođi više, donesi što imaš i to je to, ne sada da mi sprema. Tako je, sve namešteno, vidiš ti to kako to sve deluje, ali nije lako, to je trema, treba osjetiti utisak, ovo je ipak drugi serijal. Tako je, drugi serijal, svi znamo koliko... Je prvi iskidao. Tako je, ali želimo i ovaj serijal da podijemo na više nivo, zato ga sada snimamo. Korekt. Nakon sat vremena čekanja da vidimo mi to posluži ovako. Ja znam da ti voliš sireve. Ovo je domaćinska kuća, znamo da dolazi i sale. Tako da imaš sireva, masline. Ružo, ovo ti stvarno nisi normalna. Pići, pošto si me prošle put zamerila. A sad sam kod mame, tako da... Popravni. Ilijana, znate da nam je pripremala večeru kod dečka Ružo i stvarno se dobro pokazala, moram ju pohvaliti. Pošto kažem, te tvoje veganske stvari nemam, ali sireve... Ovo je, Ružo, poenta je šta imaš u kući u trenutku, znači nima spremanja... U trenutku. Zamisli da nije trenutak. Jel se spremamo da ocjenjujemo? Naravno. Ovako, prvo moram da dam ocenu za trud. More, da. Mi došli, ona se bacila u kuhinju... Mi još gledamo gdje je, ona vidi potrudila se da aranžira. Znači, ja sam bila u šoku, pa zvonu, dobro, Ružo, Anale, kad smo bili kod Anale Lazarević, žena mi iznela iz... Jes, salatu. Iz frižidera musaku i šta ono, ostatke salate mi dala. Ružo, dobri su ti šta pići, plus kao kuća, što bi Cale rekao. I za trude 10, stvarno moram, jedino brzinu, hoćemo ocjenjivati brzinu. Za brzinu. Ajde, dođi ti da probaš. Ja ću rukom. Koji su ovo sirevi, znaš? Ja, ovaj nam je omiljeni, gledaj. Ružo, izvini, pitanje, si dalje na protekalu ili... Pa jedem normalno, sad sam malo na dijeti, pošto sam malo više jelo zadnje vreme, tako da sad sam na dijeti.
Dobro. Znači, čisto deset. Ja sam konem ti se mislila kad dođemo kod nje da će mi ponuditi protekal kesicu da popijem, da budem u fazonu... Da, da more... Intervencija s mačkama. Molim! Ja. Ajde, ocene, dok nije tu, tamo nam nije neprijatno da kažemo sve. Pa desetka, baš te potrudila, iskreno. Najmanje sam očekivao druža, najviše smo dobili. Jeste, iskreno, stvarno, polijeti iznala je... I suhomesnato, i za mene, i za tebe, da. I masline, i štapiće, čak i zapamtila da sam ja zamrila. Prošli put ono isto u kući, ladno ima štapiće. Zamisli, i za mene, i za tebe. Mila, mila moja. Znači, nije želimo i drugarice, znate da mi ocenjujemo brutalno, iskreno. Jeste, Anu ispljuvala najstrašnije. Anu godim stvarno puno, to svi znaju. Da, naravno. Ali, brate, dočekala me ko kretena. Imate sreće, Ilijana je bila u kupovini danas. Da vas je zatiklo i ovo. Ružo, cale, možda, sjećam kako je bio baraš da ona može pobedi tebe kao pobedi. Jao, znači, Ružo, išta si na sve. Ajde, žalimo se, ne znamo kakvi će biti sljedeći danas. Da, kako će biti sljedeći. Jao, krofne, možda umremo od sreće, sa čim su? Ne znam, mama, s čim su hrota? Sa kraj sijem. Ja sam neću od jučnog djeca. Najjača, vidje. I ko kako? Jao, ko? To sam mogu sada. Znači, ja predajem štapetu. Imali ste jako sreće ovaj put. Da je zato Ilijana kupila si danas došla kući, jel da? Majka je mislila da će dečko da dođe, a mi došli. Jel Ilijana stvarno misla da će Marko, a ne mi, zato što je ona pripremila krofu. Ne, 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 prvo ručak. Šta je Leo? Dođi Leo, dođi, ajde, dođi. Leo, ljubavi. Znači, ja se molim da zanemarite sajko majstvo koja se razvijela i ostalo. Ja vas stvarno imam jedan disclaimer da kažem, pošto tvoji pratiocima još nisam objasnila. Ovo je sada mačeći stan, ovo više nije moj stan. Ruža se preselila. Izgreban zid, izgreban namešt i ostale stvari, molim vas nemojte da zamerite. Hvala, imam monstrum. Ti zaovo više ne živiš ovdje, ti se preselila, ali tako? Da, i onu lampu isto u pozadini. Ružo će dobiti odgovor na pitanje, jesi se preselila zvanično? Ne, ne, ne. Ne, ne. Ja sam na TikToku čula rečenicu koju si izjavila pošto ja živim sa muškarcem. U tom momentu sam bila kod muškarca. Kod muškarca? Na saci. Boga mi, ja ne znam. Sad ću tebe da vidim češće. E, bravo. Koliko si dana ovdje, dva dana ili tri? Ne, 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 moram, pa imam event u subotu. Da. Nije, tačno imam event u subotu. Da, znači sutra već ideš, već je prošlo pola dana. Ma dosadan si. Ajde, jedi to isto. Ajde. Došlo je samo to što ima event ove nedjelje i u subotu opet dana. Nama ruža sve kako ide, ne brin, a mi u nedjelju... Zezo se, cale. A mi u nedjelju smo ti navratimo kod Marka, da znaš. Tako da i tamo pripremi kupi isto, da imamo da jedemo. Cale, si probao krofne? Ja ga se udavio, nisam. Jedi. Nemo jedi. Probaj sireve, cale. Koji ti je najbolji? Ovaj. Si probao? Ja. Gaudica. Evo gaudica. Netresno. Kuđavi. Tako se zove. Aha. Rokvor. Lep je, baš je slan. A ja čekam krofnicu da probaš što je mama kupila. Ovo ti je kamember. A ja bi da kulen jedem i to. Mogu? Jedi. A ja sam htjela da probaš krofnicu. A ne mogu sad posle ovoga na to. Cale, pojenta videa nije da ti dođeš, da stvarno koji ljudi se najedeš toliko da ne možeš... Ja gladam, želim... Ja sam vam spremila da jedete. Nisam sigur da jedem. Ja sam vam spremila da jedete. Juuu, top jeba. Juuu, ja sam najljepši čovjek. Ja isto iskreno ti kažem. Vidi, a vidi ovu, vidi ovu. A gdje ti ti? Ljudi, mislim da ne znate ko su sljedeći kandidati kod kojih idem. Mislim, oni ne znaju da su kandidati da treba da se takmiče. Cale nije došao sa mnom. Ovog puta sa mnom ocenjuje... Doći! Doći! Čekaj, te možda... Neće da dođe. Ovog puta sa mnom ocenjuje... Kukuuu! Ustavljaju isto ime u kucu, pa će koliko isto oceniti kako su domaćine, ne samo ja. Ja se nadam da su tu. Opa, dobro veče, šta ima, kako ste? Ćao, tu i Ana, nismo skontali uopšte. Upadajte. Ljudi, što mi gledate tako kao da sam upadala? Ne, nego mi je čudo se ovo šta je Ana. Evo vam! Da ne misliš, Ana, da te ne povući slobodno. Hvala ti mi. Da možda stvarno smo se šokirali, ispade neprijatna situacija, upadajte. Samo da vam kažem, dok se nisam izvula, prvo da vas pripremim, da im daći to uopšte teti da radite ovog. Snijam drugi deo videa iz serijala gde dolazi kod influencera i testiram kakvi su domaćini kad se pojavim nenajavljena kod njih. Znači šta ima da se jede, kakva je usluga, kakva je brzina, kakva je hrana, znači takmičenje u pitanju. Dobro, mogu da zatvorim odmah WC pošto nismo sigurni da li je sve regulisano. Nećemo biti sa ocinjima. Nemoj samo da će jesti govno, nego sad će jesti govno u WC-u. Dobro. Okej, dobrodošli ste. I koliko vas ocenjuje, samo znači da se razumemo, pošto vi sad imate psa, tako da ja znam da će ona dobiti neki slatkiš, neki treat, nešto. Naravno. Za koliko zapravo ima sve, za ljude ništa.
Bukvalno. Stoje rang mesto u videu, prvo, drugo i treće mesto, vidjet ćemo da li ste pobednici. Pobednik inače osvoje veliku nagradu novčanu, a znam da se uvek kada je novac u pitanju da se vas jako potrudi. Inače, nekad je takmičenje u pitanju, on je u stanju da ubije. Ja sada zovem. I Andrej, naš drug. Ćao. Da se skinem, da se raskomotim pa da vidim kako. Ne, ne, ne. Ne, ja ću. Volim kad se ovako naloži, jao, što volim. Sve u redu. Ne sad, debila sam malo preko druže, znači isto. Vidim sad baš taj, tu energiju, taj duh u vama takmičarski, jako to volim. Ti si već danas bila kod već... Kod nekoga sam bila, kod nekoga još idem sutra. Nadamo se da si se negde najela jer kod nas nećeš. Nećeš, da. Dobro, to će se ljudi vidjeti u ovom videu, kakvi ste bili, šta ima kod vas, tako da sedmi pa da počnemo. Zvote, sedi, ugostite se, čime možemo da vas uslužimo, možemo da persiramo ili kako. Kod nas ima svega od česmuše do sojnog mleka. Mašina na vode, ja ne pijem nikad vodu sa česme. Ne, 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 mašina na vodu. Ne. Stvarno ne. Stvarno imamo, imamo ako želiš... Možemo ti propuvamo vode pa da ju ohladimo. Imamo samo... Imate kao gusti sok neki da mi dađe. Gusti sok? Nisam pio 10 godina. Dobro, čaj, nisam trećala moet, brate. Imamo kafu, imamo kafu sa skupocenog aparata. Hoću, ajde, napravite mi što bolje mogu čaj. Ipak uvijete se malo. Evo, hoću. Ja nemam ništa da krenem da se obušavaju video. Koki, ljubavi, dođi da ti skinem džemper. Da vidite ko je mleko za Leo, 500 dinara ovo je tetrapak, znači najskuplje. I to ja kupujem isto. Prelepo je soja, protein i jako lepo fenu praksu. Ali imate inače neko još mleko kao obično ubričitam ili samo obično? Ne koristimo obično mleko, ne podržavamo izrabljivanje životinja. Bravo, veliki plus. Kakav plus! Možda čak se borite za drugo mesto, ne još uvijek prvo. Teško. Od koliko? Zapravo, ti znaš da ja mogu da napravim od brašna i šećera tortu. Inače, to je istina, jednom zraženju jutro došao, bukvalno brašno, šećer, on je najjednostavniji recept i izmislio neki kolač i napravio i bio je super, keks. Jel to kao moraš da pričaš ili... Ne, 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 niko mi nije natrao, ne preti mi pištoljem na glavu i to. Pošto je kada je kod meni cala ta situacija, cala mi gleda po znamo... Pazi što ti rekla, dobro, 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 dobro. Samo Ana sme da zna šta se dešava iza kulisa. Aha, okej, dobro. Znači, meni domaćin je bez, pa i nemamo ništa prište. Lea ne sme da vidi, ali za njen snimak ću pokazati. Izgleda skaradno, staci od Lazara je slavna. Ovo je strašno. Kupus na pola, pasulj od Lazara je slavna. E, ali, veganska palaka za konje i sos. Mislim, magija se dešava. Delicious. Prosto wow, vidite ovo pravi krem. E, tako. Savršeno. E, prvo posluženje za... Da li ima neki ukus specijalni ili običan kafa ko kafa? Specijalni ukus ima. Ja sam spremna da probam. Imaš i... Vidite, ja brutalno ocenjam, znači ovo nemojte da utiče na naše prijateljstvo, u redu? Ajde, okej. Ne, to si sad samo pen. Kako pa znam? O, evo. Dobre kafe, ne mogu da kažem, mogu da kažem nešto iskreno. Jako me nerviraju ove vaše šolice, toliko je nekako... E, a znaš šta sam rekao? Ja došao izvodio namjerno tu šolju, nije, ne volim da pijem iz nje podliva. Rekao, ma on je seljak, on se loži na ove šolje, ove... I sipo... Ne, da iskreno dolazim ovdje samo zbog Lazara, da si ti u pitanju ne biti nikada došao. Jao, vidiš kako sam pogrešio. Aj, ali ćeš napolje Lazar kao da završi video, a... Znaš to što vam da bi ovako rekao da bi dobio ti jedinicu. Lea, to je podela. Inače, to je jedin način kako funkcionišemo, ja čistim ovu kuva. Inače, mi smo se svi poubijali ovde. Dobro, iskreno, tako kod mene kuće, evo sad su opet naši otputovali, ja kuvam, Sara čisti. Ali stvarno, ova šolica nekako čudna je, ne znam kako da vam objasnim. Imaš nervni podmetač na kom možeš da odložiš svoju kafu. Ne zbog toga, nego kada piješ nekako, kao da držim, kao da bazen, neki labor na mene. Da, eto tako izgleda. Ali okej, kafa za sad je u redu, ti si bio jako neljubazan, za mi ću minus ko kuća. Za Lazara za sada plus, stvarno dečko na mestu, potpuno ljubazan, prefin, sve pohvale. Da. Čekaj, Janin glas se računa, izvini, molim te. Le, ima vrlo sve lično protiv Mića, znači ovo što nije okej. Ti ćeš
Kosovica i Zara Home, šaljice. Zara Home sve. Ja dobijem za rođendan veliki pozdrav za Emu i Dušana. Ja sad proveravam da su čiste, da se vide negdje mrlje i to u smislu da, znaš ono, da su obrisane krpom, onako kako, kao prava domaćica. Ne, htio sam da je sipam iz WC-a, ali dobija direktno s ove. Koliko pije isključivo Rosu ili Prolor? Ma daj već, mi stvarno... To... Ne, daj, brate, znači vidi. Imam osjećaj kao da će Koko da samo, da napiše. Šapom će da napiše. Ocemo svoje, dođi Koko na najbolju česmužu. To malo treba da se... Čekaj ti! Jo, je lepo. Vidi, sve curi za usta. To se zove zahvalan gost, a ne Koleja Stanković. E, da, ona inače kad pije vodu da znam da sad ću i sve pored, ovako se njuškice ne padne vode, da se ne znam da pije vodu. Kako to? Nema, u stvari nema veze, ja ću to da očistim, to ti je jasno. Nama ništa ovdje može da se... Ovo je sjajno poludi po zonu, Lea, brisat ćeš. Ne, ja ću! Može da se posere moja, evo, moj pas moj da sere po tepiku, tako... Ne, samo ti šetaj, nemoj uopšte da brineš. A vidi milicu moju. Naravno, briše se ubrusom, da se razume, ova kuća ima para. Briše se i koristi se ubrus, ne neke krpe, tamo i jeftini toalet papiri od... A, joj, čekaj, ja imam, je li ovo srce? Mnogo ti hvala. Dobila sam srce. Ljudi, mislim, oni su se ono preozbiljno shvatili, pa sam do sada koliko god sam bila, ono kao iznesem mi što ima, čoveče, kako ovo priprema, daj brže, znači ovo nije, ne treba sad da pripremaš. Ana pije kafu jednom rukom, ja. Ona je dobila žoljicu Zara Home, meni su dali neku najjeftiniju koju su imali, pa sam ono kupujem, prodajem, kupili polovno. Ja i dalje nisam dobila djedem, prošlo je za brzinu ocena nula, brate. Ovo je sada, znači samo onako da imaš da čalabrcaš nešto u svoju kafu. Dobro. Sljedeći za sto, ne brinite, neće obrljati garnituru. Zahvaljujemo se Wannabe Awards nagradama koji su nam obezbedili najbolje slatkiše za neplaniranog i nenajavljenog gosta Leu Stanković. Tako da će ona sada dobiti u svoju... Previše si izvode. Kakav gost previše si izvode? Ti ne znaš. Letovali smo zajedno i znamo koliko Lea Stanković jede. Kaže, smršala je možda ono... Smršala sam 3,5 kg. Posle limunade ujutru kad se izmeriš. Nemamo, naš najveći problem u stanu jeste što nemamo male tanjiriće. Pa tako da, što nemaš nisi kupili nekada. Kad smo se doselili, previše smo para potrošili na sav namještaj. A, ako ću nam pozivim, meni nije problem, stvarno. Molim te, mislim, ti se više puta dokazala kao jako dobar prijatelj. Lea nam je uzela stolicu za stan. A što ti ovo izbrojim, negdje nisi mi dala tanjirić sad kao... I okej, još iznad ovoga. Ne znam nikako me boli, da. Pa je ono bila kek da jedem, brate, mi idem ti ovo dok da budem sita. Ne, to je samo, to je uz kafu, gdje ti je kafa? To je cijela pomenta, ovo je kao da kapiraš. Biskit. Pa lepo je, to nekako kako se zove lotus keks, jel? To se zove besplatan savršen keks. Dobar je keks. Vidim, mama mi je vidim, godim šapuću sve vrijeme u kuhinju. Ko šapuće jede govna iza kuće. To mi je mama naučila da kažemo pred njima. Ne, ne, ko šapuće. Jo, za česme. Ne, to je spustila jagodice i kupine. Wow, okej, stvarno. Ovo je tvojih rukodjela, znam da se ovo Miće ne bi setio. Zapravo se on setio. Ne mogu da bude kreativ, da kažem ti kuhinje dobar, majke. Master Chef provides you with nenajavljen meal. May I present the meal to you, miss? Of course, I'm ready. This is zakčanski krompir, domaćinski, and this... Ako ovo neko meso... No, this is fish. You eat fish, you eat fish. It's something really nice. Try. Indeed, I'm telling you. Jo, da li sam ja spremna za ovo? Lijepo si zaslužio, reći ću iskreno. Kao skupinu restoranu, policija je mala. Da li je ovo partijani koncept, da će biti nešto poslovo ili... Ne, ovo je full win koncept. Kao si nezahvalna kao. Samo se podsjetimo da moj bar skoku i dalje niče nije dobio. Ne, ne, koliko posi. Ovo je bilo riba. Ne. Kako je strah da probam. Ajde. 3, 2, 1. Vidimo. Najgore ovo je dobro. Pa je bez prvi, ja nisam spremno boje najgore, stvarno sam se potrudio. Da. Ovo je stvarno dobro. Ovo je stvarno dobro. Ja molim da se u video ocenjuje ukus, a ne nešto drugo, nego zaista ukus. 10/10. Hvala mi toliko za... Kao očekivali smo. Vi znate da ja ne bih htjela da dam nikada Mići 10/10, ali bukvalno tipa moram. Da.
Hoćemo da ti objasnimo šta stoji iza toga. Ne, ali ne, samo ja imam pravo da odam. Kako vas ovo je piletina? Da. Šalim se. Ne. U pitanju je riba, kao što možeš da osjetiš, i tako dalje, sa začinskim biljem. Stvarno lepo. Stvarno bravo. Još, kao to meni je Probić. Neka muzika sad. Master Chef, Mr. Minto. Bukvalno, ja znam što Petro ovdje ubaci plavu. Da. Sedi Mila, izvoli za tebe. Sedi Koko. Bravo. Možda sad čekam da vidim da će da će da... To je posljedno za njega. Znači, daj mi daj se džabit. To čin si je dao, to se džabit na svoj oči. Ajde, šabit za mene. Ne, moraš da sedneš. Da sedneš, ajde ti Koko, sedi. Sedi Koko. Sedi. Koko, želite da sedi? Bravo! Možda sam mogu da iskoristim priliku da dam i šapu i sve, ali eto, dobila je da ne bude da je otišla gladom. Kokice su ti dali nešto, ljubavice! Bravo! Ajde. I hello! Stigli smo na treću lokaciju po redu za ovaj video. Bukvalno jedno čekam, zato što posle ovoga treba proglasim pobednika i jako me interesuje koji će biti pobednik. Javila se ja Janku i pitam ga šta radi. Kaže on, evo Ana Blaze im, ja pozovem Anu. I rekao, ajde, kao dosadno mi, ajde malo da izblejimo, da se vidimo, ni nemaju pojma, naravno. Niti da ću da snijem, niti da se takmičem, niti bilo šta. Tako da upravo sam se parkirala, čekam samo moju Anu da stigne i idemo im gore na vrata. I jako mi je sada zabavno, zato što će biti Jana tu, koja je bila u prošlom videu, ako je znate, da je osvojila posljednje mesto, pa sada da vidimo da li će se popraviti, s obzirom da u ovom videu, iskreno moram da kažem, ima ozbiljne konkurente, jer se i Ruža baš potrudila i mi će Lazar su isto vrlo ozbiljno se shvatili. Ljudi, evo nas na vratima, sad ćemo da im kucamo, samo i da čekam da vidim njihove face, pošto ja ko tip uvijek vidim. Ma, gdje si? Znači uvijek moja takva faca. Kod sada, legno zvonu. A Dijana? Ana je tu negdje. Ja sam prvoga! Ja, evo šta radite? Može žena postala. Ja stvarno? Čekaj, jako kad ćeš reći. Što se snima sad? Da, što snima? E pa došla sam kao neki video da snimam, sad ću da ti ispričam sve. Znaš ono video koji si ti snimala sa mnom da jedem kod youtubera? E sad sam došla kod Janka, da vidimo kako će se on pokazati, da li će biti bolj od tebe. Najviše što je mnogo! Čekajte da se izvijemo, evo trenutka. Hoćete papuče? Evo papuče. A što nam izgledamo? Ja neću papuče, hvala ti. Uzmite što? Ne morate, pohvaliti ispoj domaćine, mogu da kažem čovjek papuče domaćine. Usluga da ste... Jao, vidi haos u kući. Zašto nam niste rekli da mi malo sredili? Mi smo sad htjeli. Ideja je da mi dolazimo nenajavljeni, da vidimo u kom stanju ćemo vas zateći. Svaki put, prošli put musaka. Janko, ja čekam da me poslušaš, bukvalno. Da, brate, ali ja nemam ništa da jedem. Jel hoćeš da jedeš nešto s hlebom ili bez hleba? Sa hlebom ili bez hleba. Ja nemam ništa, ali ozbiljno. Jako ti zašto ne ide meso? E, imam ovo, koje sam dobio ne znam nijak gde i mogu da ga ti ga napravim s vodom. No, ne bih. S vodom? Slušaj, ti treba da uzmiš da napraviš, nemoj da mi govoriš šta, potrudi se. Ko zove, da vidim? Evo, prekino je plusko kuća, nije se javio. Ok, da vidimo. Jako posluži me, znači s nečim lepim, nešto mi napravi, potrudi se, čoveče, nagrade pare. 1000 evra. Odmećići da vidim šta će da... U frižderu nema ništa, druže. Ovo može. Druže, ništa nema. Ovo može. I jedan hleb. Ovo je sve što imam, malo dole. Inače, da se... Može, a može kako god. U što bude se ne stavi na sto, da ti postavi? Ona će stvarno da je, ja mislim, brate, ajde, to promocija. Ja sam dobila cijel hleb. Ovo nije promocija, ovo nije šala. Ja sam dobila cijel hleb. Ovo ne znam da li je dobro, kupljeno je pre 2 godine. Pre 2 godine. Ne se kupljeno je skoro, ali nije bilo odmah frižider. Isto kod je rok trajanja. Isto kod je rok, je moguće. 13.11.2023. Ti, dečko, nećeš izgubiti ovom videu neko... Isto koji je rok, druže, davno. Ja sam rekao da je kupljeno davno. E sad, šta želiš od toga da jedeš? E, imam i ajvar. Ovo je dobar, da. Mogu mi da staviš onaj, kako se to zove? Pa ja tražim, sad nema. Ali ona ga želi da vidi u videu. Ana, Bukula, izgubit će kod ti. Vidi, ja... Znači, za vas, Bukula, tipa ne postoji popravni. Znači, vidiš što mi je donao kulen, Janko, samo što sam rekao da ne izmeš. A ko je sve u videu? Pa, ćeš da vidjeti? I što ste se kupili i da se jeli? Ište kod tvojih neprijatelja, da znaš, u videu. Ko? Pa, evo. Kod tvoj neprijatelj. To je to, to je sve što imam. Imaš i voće. Da, voće, i voće. Imam i jabuke. E, hleb samo da ti sećam. Čovjek mi je donao cijel hleb, mislim, ja se ti spredaš samo, ja ne razumem. Janko, potrudi se, pare su u pitanju, te to ne motiviše dovoljno. Ne, ako su pare u pitanju, treba se da budem organizovani, ali nemam ništa, druže. Ovo je jedino koje imam. Ovo mi je za crne dane.
A ne ti ti jela ovaj hleb kod nje? Ne. Brate, je dobar hleb kupljen je pre 2-3 dana. Današnji svet. Šalim se. Vidimo ovo. 64.2000. E, imaš i ajevar. Da su domaći. Da. Iz Vranja. Iz Vranja. Znači, moje isto vreće u Vranji prave. Inače, jedini razlog zašto sam okej sa Jankom, nije čak ni da ga gotivim, je zato što... Ne gotiviš me! Okej, dobro, dobro. Šalim se. I zato što iz Vranja, moj tata iz Vranjski Vranji Janko, otvori mi, ajde, pokažem svoj muš. Ne, hoćeš sok, bez jezina. Hoću sok, ne, nije, ponudite mi. Ne, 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 taj sok nije za upotrebu, ja mislim. Pa Stefana, bravo. Ajde, probamo. Ali nije nikad otvoreno, čekaj. Okej, valjda. Pa piše ti rok, govori. Ana, mogla si bolju čašu. Ova čaša, ne znam koja je prava. Vjerovatno ja. Ide da nesi novu čašu. Vrijeme, probamo s tim. Samo da ti je zavljeno. Nego mi se vlažim sam. Ima i gazirano. Brate, u roku je. Da. Jel' okej? Jeste, kako čkava je lepio. Dobro. Ovo je dobro. Mislim, okej! Ako budemo živjeti sad, to imat će uvek hrane. Ne, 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 sad tako mi se... Nije, nova čaša. A budem datum na soku samo. Ne, ne, ja mislim da je soko okej. Jako se plašim toga da ću pojesti ili popiti nešto pokvoreno. Dobro, 11.10.2024. Traje još godinu dana za ovu vremenu. E, imaš da namažeš ajvar, probaš domaći ajvar i to je to. Sok, okej, ukus. Jako je kao... Možda imaš nešto frižder, sam vidim šta... Ja ga želim! Ja odavde prelazim vamo. Okej, ovaj hleb od pre 3 dana. Ljudi, tri s testa i bara, znači da li sam spremni. Dobro, iskreno nema kod jako da se jede za vegetarijanci i vegane. I ovo je sve prirodno. Ovo je vegetarijanski, ovo je, da li je ruska salata ili turska, ne znam. Nije ruska, nije turska. Nego? Zato to je turšija. Turšija, da. Blizu je turske. I ovo su ljudi peperoni. Ovo, morate da vidite ovo. Stojalo, druže, već jedno par godina. Jaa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 a
ovo da probaš? Neću, hvala ti. Što? Ne, probaj, veruj mi. Najde. Za video. Dobro je, brate. Svarno dobro miriše. Ju, neću, hvala ti. Okay. A da možeš se pokojiti. Ovako, moram iskreno da kažem. Ajde, vas top. Dobro, ja mislim da je, imam i ljuti. Ne mora, ovo je top. Ja nisam fan ljutog. Ajvar je odličan, kunem vam se. Kačkavar je dobar hleb, osjeti se to pre 3 dana. Nije, kupio sam ga brati pre 2. Nije isto. Mogu bi čovalo banajicu ti pojeti? Ja ne. To? Ne, ne, to je već napunilo 2 godine sad. Ne, ne, to nikako, možda imam ovdje. Ja ga pa gde mi neko dolazi u ovaj stan, čoveče! Kako je mogla da mu napuni 2 godine stanje, ali jedete vi nešto ovdje? E, mogu da ti ponudim. Ja mislim da je ostalo ovdje jedna čokoladica. E, znaš šta, plus ko kuće niko nije imao slatko da me ponudi, stvarno. Ovo je Petrovića, ne. Od kada to stoji? U imenu 10 dana. Ali je u foliji bilo. Dobro, ajde. Prave. Pa vidi, pojedene čokoladice stoje u papiriću. Jao, brate, već je pa sam slavno. Kako je jebate. Ko bolj gdje? Jel' okej? Ti si kupio Rolexa? Da. Pa je lepo, ja sam se sad skapirala. Već sajn da kupiš Rolexa. Ajmo sad neprijatno djeme. Za par godina. Kaj ti prsten? Već je dobila jedan koji je izgubila, ne znam. Koji je izgubila i nečela prste tako da neće nikada dobije prste. Ne, ali ako tebe mi je već 3 dana. Vi čujete kako je to seljak jedan? Imam ovdje i proteinske čokoladice. Ali čini, kad kupiš Rolex, onda dobiješ na poklon čokoladicu. Samo dobijem čokoladicu, mislim da dobit ću nešto. Evo ga prsten. No dobro. Možeš. A to će mi bude malo, imam debele prste, gledaj sad ovo. Nije dobar je. Dobar je. Nemoj dalje. Debele prste. Znači, ko me bude zaprozio, znači da gleda, ne ova, koja je ova veličina? Koja je veličina? Ko zna, to ne znam, nije. Kako si kupio prsten da mi je dobar? Na, pa jebote, bili smo zajedno. Ne, i da, kupio sam je ogrlicu. 52 je ovaj, evo piše unutra, znači za broj, za veličinu veće, ko što budeš jedno da me zaprosi, kupi mi prsten, hvala. Inače, kupio sam Ani ogrlicu i ona je rekla, ne sviđa mi se ogrlica i otišla i zamenjala za prsten. Laže, kupio mi je treću istu ogrlicu. Bukvalno 3 iste ogrlice, iako, Stefane, okej. Drugi put bilo glupo da kažem treći put. Zamenjala za prsten da bi mu nagovestila nešto. Ne, vidiš. Jel ti je nagovestila? Ne, neće da budu u zatvoru. Neka, ne još. Da budu u zatvoru. Pa mi je na malo me zađojiš, da je, da ima 20 godina. Ne, neću da se ne zaključavam još. Što si pa cvera? Jel ti se namata? Otišla sam ja, ljudi, čao. Kreti. E, pa i bolje što ti otišla. To je to što imam. Da li smo spremni za finalne ocene? I ovo dobiješ. Jo, volim, ovo je medi susam.
Cale bi ti sad prebio za ovo, Cale ne podnosi susak. Ja mislim da to ne znam koliko stoji. Nije, 18.6.2025. Kupio na škola, pre godinu dana. Ti stvarno idiot, pa ti nemaš više para da kupuješ, pa je sve pre godinu dana. Ne, ne jedem, ne pravim još hranu sami. Nego boravim kod mene. Naručujem, boravim kod Ane i tako da nema ništa. Aha, znači na njen račun, okej. Okay. Naručujem, druže, naručujem hranu, ovdje će da izgleda. Druže, hoćeš da me pustiš, druže, da kažem okay, što imam, vidim neprijatno mu sad, jer čekao se ne, ovako. Iskreno, prijatno me čak čovjek iznenadio, kune. Čovjek. Pa dečko, kako ga zove. Što se tiče usluge, stvarno potrudio se, mislim, ovo je njegov maksimum, 10/10, razumete? Ja ga donosim, kikiriki pute. Ovo ti neće poboljšati. Ako se ne vidim, dobro, nisam dobio nagradu, jesi dobio nagradu? Hitno. Pa dobro, stoji, brate, stoji godinu dana sigurno. Dobriš i pršinu, jebate. Slušajte ova, ali dobro, kikiriki puter zatvoreno, sve u redu, šta? Ja mislim da kad bude gledala tvoja mama da ćete zadaviti svoju prašinu. Ja ću mi poslati video na Instagramu. Ne. Po svakom slučaju, dala sam ti dobro ocenu, ajde stvarno, dala sam ti dobro. Koja je ocena? 10 sam ti dala za uslugu. Za hranu, iskreno 9, znači, ne, 8. 8, zato što je nekim stvarima prošlo rok trajanja, brate, moram da kažem iskreno. Na šta je prošlo rok trajanja? Bilo ovaj sir prošlo rok trajanja. Dobro, to je sir stvar. Stvarno mislim da blokiramo, to se ne... Što se tiče atmosfere, iskreno lepo ste me sačekali, lepo ste me ugostili, ne mogu da... Osim što, dobro, sad sam malo u haosu, ali dobro, to se razumem, nova godina, svi se sprijamo. Joj, baš je teško, ali stvarno je baš teško, zato što stvarno baš ste bili dobri u videu ovaj put. Jesam dobio nagradu? Ja čekam, nisam dobio nagradu! Ne. Sad mi izbacio iz kuće. Ovako, iskreno. Ja svaki put malo gutljaja vodi. Iskreno, dobre. Prvo mjesto, ja stvarno moram da kažem, zato što je bilo prelepog ukusa, stvarno, Mića i Lazar. Ja se stvarno izvinjam, iako ih iako znate koliko prozivam Miću i sve, bukvalno, ne mogu da im ne dam 10, jer stvarno od kad sam ušla, oni se razbacali po stanu, znači nešto da naprave, stvarno moram da priznam. A ne mogu ni kao, tebi da dam treće, ni Ruši, ne mogu da dam treće i onda njoj jako je komplikovano. Ispunje sam. I pobjednici su Mića i Lazar! I sad kao ide aplauz. Aj, ko vidim, čestitajte. Ali Stefanova faca. Ja sam mislio ću da pobjedim. Zvara se to mislim. Utešno baš mi je dobro. Ne, nije mi dobro. Hoće da ti zagrlim? Ne. Okej. A drugo mjesto, evo, bit ću stvarno iskren, podijelit će Ruža i Janko, zato što su se stvarno, ne mogu da kažem, čovjek se potrudio, pogledajte što je sve donao na sto. To je sve što sam imao, druže. Naljutio se. Čak je iskreno, čak je bio bolje od tebe, stvarno. Ti si mi donao ostatke salate u prošlom. Bukvalno ćemo se setiti Petre u baci. Samo specijalno za tebe. Ja koja sam došla sa Zanzibara tek i mama mi spremila ručak i ja ti dala sam što... Biće baraž za vas gubitnike, tako da morat ćemo vidjeti. Tako da iskreno, eto, to je bilo sve što se tiče ovog videa. Vi pišite iskreno u komentarima za koga mislite da se najviše potrudio od prisutnih. Pišite stvarno iskreno što mislite, možda nisam bila u pravu, šta da radim, ali eto, aj, pričala sam stvarno, bukvalno je ukus odlučio jer su svi bili ljubazni i svi su se stvarno potrudili da iznesu sve što imaju, iskreno. Tako da, eto, ljudi, ljubim vas puno i vidimo se. Ćao!